Oni koji su imali lošu kliničku sliku, oni su smešteni na infektivnoj klinici. Ovi koji imaju bolju kliničku sliku i korisnici doma, ali i zaposleni nalaze se praktično u privremenoj bolnici u tom domu za stara lica. On je pretvoren u privremenu bolnicu i klinika za infektivne bolesti je praktično preuzela kontrolu nad njima. Kontroliše, obilazi, policija isto čuva, obezbeđuje objekat.